Dobar dan, poštovani gledaoci, i dobrodošli u Svetlo. Danas imamo priliku da čujemo jednu čudnu priču, pa nekoga i naziva čovek čudo zato što je svašta preživeo, upoznao se i sa smrću, što bi rekli ljudi, imaju i to iskustvo, udario ga je grom, udario ga je šleper. Sa te detalje on će objasniti u jednoj emisiji, je to i na onako surov način opisao, tada i dobio neke uvide zapravo, uglavnom čovek koji je sada spreman da pomogne i nama i da nam prenese svoje znanje. Sa nama je naš dragi Miroslav Marković, on je travar, posle ušao i u bioenergiju, zapravo onu energiju koju svi posjedujemo, on zna da je na neki način kanališe. Dobrodošli u Svetlo. Dobar dan vama i dobar dan gledalcima našim. Da, vaša priča je stvarno čudna, šta ste sve preživjeli i vi ste baš dokaz da onako što kažu, Bože, na ovaj svet se ne dolazi lako, ali se i ne odlazi lako i nekako svi mi imamo svoj put i onaj sudnji dan. Pa ko ste vi zapravo? Prvo, iz kakve porodice potičete i kako je sve to, kako su to sve vaši voljeni preživjeli? Ja uvijek na to pomislim. Nažalost, zadnji put kad bi se desilo prvo da se zahvalim vama i da se zahvalim gledalcima svi koji ovo gledaju, ali bi ja ipak od početka. Kako sam ja saznao nekim stvarima šta se meni dešava. 74. godine, imao sam 5 godina, ja sam 69. inače, bili smo između Nišove gde se ulaz uliva u Moravu i onda moj otac i moj kum su pecali ribe, počela je grmljavina, ja sam gledao Tarzana, bio sam čita, onaj majmun kao dete i verao sam se po drveću i onda me samo u jednom trenutku udario grom. To je prvi put i to se desilo. Međutim, moj otac je malo bio neko, nije bitno ko je bio, ali je pozvao jedno selo Lalinac puno, znači tamo ljudi dosta znaju, tražili satima i na kraju me našao neki čovek, ali dan danas ja ne znam ko je taj čovek. To je što se tiče prvog udarca, ima tu priča još, ali da ne bi toliko dužili, pošto su moje priče stvarno dugačke. Posle nekog izvesnog vremena, ja sam volao te motore i onda rekao, daj da vidim šta ću s ovim motorima, glupo me više da se vozim po gradu. I onda mi je palo na pamet da ja tražim nekog travara. Međutim, prvi susret sa travarima je bila jedna žena travar, zvala se Smilja, krupna jedna žena koja neverovatno je bila brza, efektivna, ne mogu da opišem tu ženu. Ja sam počeo sa njom da radim nekih 2-3 meseca, međutim, njen muž nije davao da ona uče nikoga, i ja sam to mirno prihvatio i prešao sam kod nekog drugog travara, neću da pominjem koje je to selo blizu Niša, ali on mi je tražio pomoć i ja sam išao, on je išao prvi put da mi pokaže, recimo, raskovnike, da mi pokaže raščinke, da mi pokaže još neke trave koje su magične i tada sam se prvi put ja u stvari uključio u to magično bilje i to mi je stvarno bilo interesantno. Zašto? Zato što tek u životu posle čovjek sazna. Pokazao mi je sve i ja sam mu, kad me bude pozvao, ja mu odem nakopam, donesem mu i sad treba 1000 dinara da mi da za to, po dogovoru. A on mi da 5. I tako me on podstrekao da ja i dalje idem po te travama. A inače, zaboravio sam jednu veoma bitnu stvar što sam preskočio, isto 74. godine, ali pre groma, pošto je baba Milica moja pričala kako je ta baba Mileva, to je Koponi gore, pa su šume, pa kuća, pa šume, pa kuća, znate ono, mahale. I ja, kakav bi ja bio muškarac kad ne bi otišao da vidim ko je ta Mileva, ta večica Mileva. I ja naravno odem i pogledam puno oko kuće da skratim priču, ali rekla mi je baba Milica će me skuva u lonac i da će me pojede. Pa rekao, pusti lonac, a sam volao slatko kao i svako, dete naravno. Kakva veštica, kakvi bakrači, ona je bila jednostavno travarka. Treće jutro me je zatekla na drvetu, ja se popao dozgo i
oblizujem se od onog slatkoga, svašta donosi toj ženi i da skratim priču, ona me je pozvala, uplašila se da me ne skovu lonac, naravno nije, to je jedan početak mog života od toga. Pa me je terao da idem sa mnom, i tako sam počeo, pa onda sa Smiljom, pa onda sa Ivanom, deda Ivanom, pa još sa nekim travarama i najviše sam probao, i ja ga pitam, Sava se zove, Sava Stamenković, koji kaže, koliko smo Savo, ja i ti kolege u travarstvu, on kaže, preko 30 godine, kako bre 30 godine, ma ne znaš ti, kaže, mali ćuti tu. I znači, to je jedan veliki mudrac od čoveka, mislim, dokazuje, ali on se malo plaši, pošto sam ti, ne znam da si on je snimak vidio, ali ne mogu da ti pošaljem ceo snimak, zato što ne može telefon to da prihvati. On je sam pričao šta je on sve doživljavao, znači on je ateista, ne veruje u Boga, ne veruje u ništa, ali kad me vidi nije mu dobro. E sad, to bi trebao on da priča, ali zato sam ja i snimio sa njim ono, ali ne mogu da vam prebacim zato što ne može sve da se prebaci. Što se tiče mog daljeg života, vi znate za 2 ili 3 smrti, ja sam 7 puta imao smrt. 7 puta. I 7 puta me vraćali. Zadnji put kad sam bio, neki mi nisu verovali. Imam jednog drugara koji mi dan danas drugar, upalo sam ga malo pre pomenuo, to je dobar programer, fantastičan je i on je otišao u bolnicu da proveri da li sam ja stvarno, da mi je mozak bio napolje i da mi je glava ovaj deo bio nestao i da nisam imao krv. Evo ja sedim s vama ovdje i pričam. I otišao je gore staro hirušku u Nišu, onda su mu oni rekli, prijatelju, kako mu doktori rekli, kako mi on citirao, kaže, prijatelju, tebi živi, što čačkaš tamo da ne treba da čačkaš. I onda su svi otišli, ostao samo jedan doktor, stari čovek, jednom mu rekao, sine, idi kući, ne čačkaj tamo gde ne treba da diraš. I pogledaj gore šta piše, tako sam i saznao da stoji u Niškoj bolnici, kaže mi crvena tabla, piše moje ime i prezime, da sam neki fenomen. Ja ništa od toga ne osjećam, samo znam da dobro lečim ljude. Ja ne volim da nikome prikazujem ko je bio kod mene, mislim da to nije lepo, a inače kad bi prikazivao, onda bi bilo to stvarno eksplozija. I da se vratimo, i onda su saznali to dosta ljudi ovdje u Nišu, pa kako i kako, pa kako lepo, pa vodili me u nemački grad, niko ne zna za tu Nemačku, da oni imaju tajni grad. Pa su mu ispitivali, ali sam ja ovde pre toga završio s nekim drugarima koji su veoma, veoma moćni i onda su me čuvali, pozvali posle i onda su me morali vratiti. Dok je jedna devojčica istog dana, iste godine, isto sve se desilo, isto njoj i ostala je živa, imala sve moje moći, ali su je roditelji Amerikancima prodali za 3 miliona eura. Za 3 miliona dolara, izvinite. I rekli za 6 meseci da će je vratiti i nisu je vratili. Ne bi ja ni znao da nisam bio u te vode. Evo ovako. Kažeš da ti je mozak, to se mi čulo u toj emisiji, da ti je mozak bio napolju, da si bio bez krvi. To je posle čega bilo? Da, to sam zaboravio da kažem. Pošto je tu moja kuća, iza moje kuće je Vinik. Inače, Vinik je poznat u celom svetu, samo što se ne prikazuje zbog Niša, jer onda bi Niš postao svetski grad, to je problem. U stvari u Nišu ima puno što se ništa ne zna o tome, ali to je nebitno, pričamo o Viniku. Vinik je jedno brdo, malo neko, 400-500 metara visoko, brdašce, tako da tamo ima dosta biljaka i od Rimljana, od Vavilona, od Latina, od Turaka i dan danas. Čak gore ima, ajde da ne pričam baš puno, će da kažu čovjek da sam lud, ali sam vidio svojim očima, postoje jedna zmija koja je dugačka, mnogo je dugačka, mislim, otprilike mogu da kažem koliko je, ali ne ide, jer onako me zovu pojedinci koji ne veruju u Boga da sam lud. Dobro, ja sam najavila čudnog čoveka. Je. Blaža forma. Ali kad dođu ljudi, kad me poznaju i kad treba da ih izlečim,
dođu u invalidska kolica, posle ustanu i idu kući. Ovog boli sve živo, posle terapije pune, ode kući. Pričam samo za bioenergiju. Ali da se nadovežem, znači, bioenergija i trave, bilje, lekovito bilje. U stvari imate lekovito bilje, imate magično bilje i imate otrovno bilje. Nažalost, to niko ne priča o tome, zato što niko ne zna više šta je divlja nana, ne obično, divlja nana šta je. Nažalost, sve je to otišlo. Preskačem iz temu na temu, više ne znam gde da počnem, ali ćemo sad... Šta si doživeo pre nego što si zaista ti mozak bio na to? Prvo, krenuo sam na taj vinik. Čega se sećaš? Evo, kažemo, krenuo sam na vinik da naberem veoma, veoma skupocijan ženšen. Ili bio u pitanju. I ima ga na par mesta, samo što niko ne zna kako on izgleda. I ja krenuo, jedna žena me molila, ja sam u frci bio nekoj, bla, bla, nije ni bitno, i krenim ja da nakopam ženšen. Dođem pređem autoput koji vodi za Sofiju, za Bugarsku, prešao sam ga 1.000.000 puta. I sa Savom sam ga prelazio, s ovim mojim kolegom, koji je stari 30 godina od mene. Znači, 100 puta smo ga prelazili, jedan BMW godinu dana unazad je hteo i meni Savu da pokupi na tom autoputu. I onda brzo zaboravi čovek, ono što je to normalno i trebalo bi tako, ali ja tako se nisam kad sam prelazio autoput, imao sam neke patike sa narandžastim petlama, to se sećam. I ona slučajno kako je upala onu maticu, u onaj, kako se zove, onaj, nije šaf, nego podmetač, brate, nikako, ja vuči nogu, ma kaki, nema šanse, okrenem se, nema nikoga, a nisam baš slab, i onda sam povukao koliko sam jak, čak ni patika nije htela se izuje, nego se slučajno pokidale pertle. 2-3 koraka unazad kad se okrenem, od ništa ste stvorio jedan šleper ispred mene, na sredinu. I ja sam ga zveknuo svojim telom. Eto. To je ta zadnja, pričamo o zadnjoj, kad bi pričao o svim 7... Misliš, on je tebe? Mislim, da, on je mene udario i napravio sam mu štetu 3.250 € Šleperu si napravio štetu? Da, lepo ste čuli. A mene niko ništa nije pitao. Mislim, to je samo sramota za ovu državu. Niko nije hteo to da uradi, ali se desi nešto, to ljudi ne shvataju da će nešto uvek da se desi. Pođe čovek, padne mu saksija na glavi pored zgrade, čoveče. To je, kako da objasnim, to su malo teške stvari za objašnjavanje dok se ne vidi. Posle toga sam ja totalno izgubio film. Ja sam posle bio na drugom mestu. Bio sam iznad sebe. Šta si video? Pa sad polako. Više se, znači, niti sam ja osetio udarac, niti sam ja osetio ništa. Kao da mi se ništa desilo nije. Da li vi verujete to? To vam ja vam to tvrdim. Video sam prvo sebe kako ulazim u bolnicu, nose me, posle 15 minuta sam izašao u trenericama, pazite, što mi je to malo nelogično, ali ono pričam što sam vidio, sebe sam vidio. I samo sam negde otrčao i više me nema. Posle toga su me vodili u Rusiji, to ne mogu isto da objasnim, to su par sekundi samo. Na neko mesto, ja sam tada i saznao, posle sam se raspitivao, pa sam saznao da u stvari oni imaju tih M zona puno. M zona. Tamo kad uđeš više nikada ne izađeš. I dan danas to ima. Zato u te delovi niko ne ulazi. Tamo sam se našao sa nekome doveo ili sam ja sam, stvarno se ne sjećam, ali znam da sam lebdeo. Brzinom nije svetlost, ne znam šta je ono. Kao da sam upadao u neki tunel, pa smo tako, kao on, uđeš u autobus, izađeš
završiš stanicu i tako, ali neki portal je bio u pitanju, pretpostavljam. Kad sam stigao tamo zadnji, vidio sam anđele. Bili su 6 ispred mene. U pitanju je bila crkva Svete Bogorodice Marije. Znači, Isusova majka je bila. Crkva. Ja sam stao i gledao sam u ono, jednostavno nisam mogao oči da odvojim od onoga. U tom trenutku nešto crno je sišlo, znači pričam iz onog života. Pa ko veruje, neka veruje. U jednom trenutku se samo slučilo neko crno zlo, kao kad bi bacali crne čaršave od neba, ali ništa, a to je brzina velika bila, u stvari to su bili oni prodane duše, dobro, nije ni bitno, pokupili su ovog 6. zato što se kako priključio, nije mi jasno, niti me interesuje, i bio je jedan veoma, veoma moćan čovek ispred mene, to neću već da pričam, baš svetski čovek. Onda kad sam ja došao i kad su ovog oterali, onda su nas pustili unutra. Mi smo ušli u tu crkvu. Manastir, crkva, stvarno ne znam šta je, a i nije bitno, sve to isto. Kad smo ušli unutra, onda sam samo čuo neki opasno gromirajući glas. Verujte da se zemlja trese od onog glasa. Ali nama 6, koliko smo ostali, meni je, mogu da vam kažem, toliko prijao da ja ne znam nikome, to ne mogu da objasnim nikome. Jednostavno je bio toliko glasan, koja je grmljavina, to je smešno bilo. A hajde da se baš toliko, i sad kad se setim po neki put, pa mi, u tim trenucima ništa nije bilo jasno. I onda je počeo taj glas da priča. Prvi će to da uradi, drugi, treći, četvrti, peti, i kad sam ja došao na red, isto, znači isti glas, isto sve, kaže, nazvao me drugačijim imenom, ali ne smijem to da pričam. Ti se sad tako zoveš i idi dole da lečiš ljude. A ja sam ga zamolio da li ja mogu da ne idem da ostanem kod vas. Ja mogu da karikiram kako je on meni to objasnio, shvatio sam ga u sekundi, ali ja to ne mogu da objasnim. Rekao mi kao, marš bre dole, majmon, ide leči ljude. Ali nije mi tako rekao. Drugačije je sve to bilo. U tom trenutku sam ja jednostavno bio 4 dana u bolnici, čas mrtav, čas živ, čas mrtav, čas živ, pošto imam jednog drugara koji je bio tamo moćan, pa nisu dali, kaže, taj čovjek ne može da umre nikada, ja sam mu već pričao da sam umirao i onda to je to. I tako me čuvali, znači sve na sebi, ništa nisam imao slomljeno od kostiju, verovali ili ne. To znači svako može da proveri u Niškoj bolnici, svako može da proveri. Ispalo si mi samo 2 rebra iz ležišta, to su mi vratili ono, pipneš i uđeš samo, znači nije to problem nikakav, ali slomljeno ništa nisam imao. Osim glave, zato što su mi izgleda mozak malo reparirali, vršili tehnički pregled. Pretpostavljam zato što se posle toga sve drugo promenilo. Čak sam se ja promenio. Od toga dana ja sam i preradio energiju, ali sve nekako je to bilo, ne znam kako da vam objasnim, sve to bilo ljudima lepo, svi mi kažu super si, svaka ti čast. Ne može da dignu ruku ovako, znate. Kad digne dotle, on kuka, jebote, ko da mu seče neko. Ja dođem, stavim mu, stajem ruku, on posle, ja se zajebam posle s njima, rekao, šta je bro, će se biješ odmah, I naši niški fazoni, dobro. Ali kasnije, kada je sve ovo što sam ispričao, kada sam se tad pojavio, onda mi je svašta na pamet dolazilo. U stvari, tačno, te tačke koje su potrebne, jer to ne možete nigde da naučite. To se ne uči. I još neke stvari dosta znam, koje ne pričam ljudima, ja mogu da pričam, ali
posle mogu da vam kažem samo ćao. Znači, bolje da ne pričam. Ali zato ima puno drugih stvari, a da, evo sad da se vratimo, dok smo još u tom nekom elementu, da ispričam 2009. šta se dogodilo, ovo je 14. a 9. 2009. godine smo otišli ja, Sava i još jedan dečko koga smo učili da bere trave i da bude travar, međutim nema ništa od toga, ali dobro, to nije ni bitno. Brali smo gore nešto i nabrali, on kaže meni, Sava, ajmo, kaže, do vrha gore. Pa kažem, ajde, idemo gore do vrha. Rtanje u pitanju. I mi krenemo onako kako onaj špic, piramidalni sa južne strane i tu lakše, nismo navikli da idemo po putića one. Mi se veramo kao koze. I nekako tu brzo izađe smo na gore neverovatnom brzinom i došli smo nekih 50 metara od vrha. Ja vam pričam šta se ja sećam. Imao sam neki šešir na glavi, naravno gore sunce, i onda su počeli oni planinari da vrište, gledaju svi u mene i vrište. I sad meni nije jasno. Ja se okrenem prema Saju, rekao, Savo, vidi, ovi vidjeli da su pa pobegli na dole. Kad pogledam, onaj Savo ide na dole. Ja nemam pojma o čemu se radi. Sada, kad sam doživao i ovu smrt sa šleperom, zadnju, posle godinu dana je rekao Sava šta se desilo to na Rtnju. Imam čak i snimak njegov. On je rekao, sine, nisam smeo da ti kažem, hteo sam ja, kaže, da ubedim samog sebe, pošto znaš da ja ne verujem u to, ali ne mogu da ne verujem, kaže, kad sam vidio svojim očima. Pa što mi nisi rekao odmah? Pa strah mi bilo da me ne ubiješ. Kako bre da te ubijem? Pa da mi pipneš, kaže, i da me ubiješ sa strujom. A šta je bilo, reci mi? Pa kaže, prvo ti stajala munja na glavi. Ja nemam pojma, Ivana. Znači, isto znam koliko i ti. Pa onda je neka svetlost, kaže, izašla iz tvoje glave koja nema prema nebu gore, nema kraja, a kraj je bio na zemlju tvoja glava. Pa se onda širio nekakve razne boje, dugine boje oko sebe. Dobro, to su već čakre, pošto samo od ozgo prime, to je kosmičko sve. I još nešto mi ispričao, dosta o tome, evo, tada sam ja postao 2009. baš moćan, ali sam od 14. godine već počeo da lečim i teške bolesti, pa ko se bude izleči se. I to ima priča o tome, ako neko ima ono najgore, ako ti veruješ da će se izlečiš, dođi kod mene, ja ću ti izlečim. Ako ne veruješ, nemoj da dolaziš kod mene. Što se tiče toga. Sad, ne znam da li te interesuju još ovake stvari, imam ja toga koliko hoćeš. Zanima me šta si sve preživeo, ali kad kažeš da si bio drugi čovek, posle tog najgoreg, posle te najgore faktički smrti koje si doživeo, ja sam i pomislila da si dobio drugi identitet, a to su ti potvrdili čim si dobio i drugo ime, znači ti jesi zaista drugi čovek. Bravo, slušaš odlično šta pričam, što retko ko to sluša. Tako je, drugačije se zovem, ali po zakonu zemaljskom ja sam i dalje Miroslav Marković. Dobro, ti si administrativno za nas, ti si isti čovek, ali u principu nisi isti čovek. A sada kad pomisliš, dobro, a šta možeš da nam kažeš? To znanje si na neki način i dobio onda? To što sam ja dobio, to ne može da se dobije ovde na zemlji. To se ne uči, niko ne zna da nauči. Zna se ko je to dao. Dragi Bog. A najviše što sam imao sa njima gore su anđeli. Dosta sam ih upoznao i onda sam ja, već imam kući knjižice molitvene o anđelima. Recimo, svi ljudi za mene prave grešku zato što nisu znali, nisam znao ni ja. Naravno. Moramo da se molimo anđelima. Zato što su oni pored nas, a i pored Boga, pored svetaca. Oni su svuda tamo gde treba, ali su najbliži nama. Jeste,
i Isus, i Sin Boži, i Bog, i Sveti Duh, i Marija, svi će oni da dođu ovde, ali oni imaju zadatak da oni budu kod nas. Zato trebamo da se molimo anđelima, trebamo da se molimo našim svecima. Naravno, trebamo da se molimo najviše Bogu, ali molitve treba da se čitaju anđelima. Ako ti voliš anđele, ili vi, ili on, ili ona, nebitno ko, ti onda voliš sve ostalo. To je sad malo, ne umem da objasnim baš kako to ide, ne postoje, ja mislim, reči za to. Zašto ja to tako pričam? Pa zato što je takav zakon gore, nema ovde veze sa tim zakonom. Ovde je zakon totalno, ovde nema veze sa životom zakona. Gore je sve drugačije, ali dobro. A šta su ti rekli lekari posle svega toga? Sad ću da ti pomodam. Jesu rekli neki detalj? Nešto što su oni s ove strane videli? Ništa oni ne znaju, ali su se uplašili. Otišao sam, pošto je distribucija nekad bila se plaćala struja tamo, i otišao u distribuciju posle 2 meseca da platim struju, ono baš se nakupilo, i onda me sreli tamo 2 doktora. I kad su me videli, verovali ili ne, oni su pali od straha. Znači, ja im prišao, samo sam stavio ruku, oni su se digli, hvala Bogu, i sve je u redu. Što se tiče doktora, a kad bi se tamo pojavio, sigurno bi popadali svi. Zašto tamo da idem da ne treba? Nisam ja za bolnicu, mislim. Niko nije za bolnicu. Zašto nam je Bog dao sve ove biljke na zemlji? Da li znate da Srbija poseduje sve lekove ovog sveta? Evo u Nišu imate sve morske biljke, verovali ili ne. Imate sve magične biljke. I, nažalost, i otrovne biljke. Sve su ovde u Nišu i okolinu. To ćeš da nam kažeš. A ajde još o tebi, inače, o tim čudnim stvarima što si doživeo. Pa ajde. Recimo, nisam znao da kontrolišem energiju dok nisam dobio instrukcije. Prođem pored trafoa. I trafo se ugasi. Dođem kući. Svi limitatori iskače. Šta god problemi sa strujom, sam pravio problema sa strujom. Dok me nisu naučili. To je bilo baš komplikovano, pa sam menjao i u Beogradu jednoj ženi limitator i zaboravim da isključim, pa uhvatim ovako golim rukama struju. I to 3-4 žice. I ja kažem, jebote, ali ovo bije, pa sklonim ruku. A šta je to u odnosu na grom? Ne, naravno, ali zato što sam uzemljen, znaš, i grom ide ka zemlji isto. Grom je udarao, ovo je bilo, pa prilike sam čitao da je neko oko 1.000.000 vati jedan grom. Ne znam, lupam glupost, ili 1.000.000, ne mogu da se setim. Kako se to osjeća? Jel si svestan u tom momentu? Ne. Jednostavno nemam pojma, dešavalo se, kažem, svašta, ja sam bio i motorista, imao sam 2 udesa, dobra, sa motorom, pa sam opet ostao živ. Jedan udes je bio, gledao sam Vatrene ulice, film koji je, kad sam bio mali, naravno, bilo je, ja sam ulazio u krivinu, bukvalno sam se skroz sagao. Vidim, oni se saginju, pa ide jače. U prvu sam ušao, u drugu sam pozdravio motor, ali sreće sam se odgurao ovako rukama na sedište dok je još bilo tu, pa sam nekako na noge pao i onda sam nogama letao 3 dana u nebesa i znate gde sam pao? U prevrelo stajsko đubre. To je jedna sreća koja nikad neće nikome da se ponovi. To je meko, ali sam 3 dana smrdeo posle.
To je bio jedna smrt. Drugi put je bila kad sam dao jednom drugaru tu jedno selo, 9. maj, pa to nije bio autoput, bilo je pravo i daj mi da vozim, on me nabio 130. Kako je nabio 130 na sat, njemu su kočili ruke i telo i sve živo. Tu ima jedna fabrika, zove se Vulkan, i iz te fabrike u tom momentu ja to gledam. Izlazi kamionče sa šipkama. Mogli smo da se izdatačinjemo kao pilići. Ja sam počeo da mrdam, međutim, kako smo se zaustavili, bilo je to gužva, inače put za Kuršumliju, Prokuplje, Prištinu, tako dalje, počeo sam da mrdam i izbegao sam, ali sam udario desnim ramenom u kanatu. Znate šta je kanat? Ono što se otvori i zatvara kamion. Kao vrata ona. Da. Tovorno, pa to se zove kanata, ali što se zatvara to. Gledao sam dok išao 130, šta je uradio ne znam, ali samo znam da smo ja i on, kako sam ga uhvatio, pali smo zajedno dole, sa tim udarcem od 100 i kusur na sat, motor je udario od Citroena GS, to se sećam stvarno, viljuške su mu bile velike, iskrivljene su bile, znači šta je bilo ne znam, i ja sam samo njega povukao i spustio ga do puta, ima kao malo uzbrica, položim njega pa ja legnem, naravno. Sad ja ne znam koliko smo bili u komi. Posle toga prvo sam se probudio naravno ja, pa sam onda probudio njega i pogledam motor pored nas stoji sa viljuškama kao moja ruka, iskrivljene u S. Pogledam, put iznad kola samo fiu, znači nema ga kamionče, nema ga Citroen, nema ga ništa. Sad, mogu jednu bajku da vam ispričam koje sam ja doživeo u tom trenutku dok sam dole ležao. Kad sam se sklonio s puta, pa stavio njega da legnem, pa sam onda legao ja, tada su došle vile. Verovalo ili ne, ili gledalci neka veruju ili ne, nebitno. I onda su me jedne vile rekle, ma daj, oni treba da se kazne. I onda došla neka starija vila i rekle, ne može da se kazne, nego ćemo da ih pustimo, da vidimo da li su se naučili od ovo što su uradili. I tako beše, samo sam čuo nešto, ne mogu taj zvuk da izimitiram, a i ne znam sa čim da ga uporedim. Nešto flap, tako, ali baš jako. Kad sam otvorio oči posle toga još neke stvari, pogledao sam gore plavo nebo, rekao gde se ja sad nalazim? Onda kad sam došao k sebi, onda sam rekao šta sam rekao i onda sam digao ovoga i to posle šta je bilo dalje nije bitno. Ali sam zaboravio ono da vam kažem, kad sam došao kući, doveli su me brat i sestra i sin. Ja sam došao kući, znači nemam pojma da sam došao kući. Ja samo znam da se zateku u krevet, sad što ću ovo da kažem, to je živa istina, jer čovek kad umre on se upiše, ali tako? To svi treba da znaju. A ja kad oživljam, ja sam to isto uradio. Kako sam to uradio? Ja sam postao svestan čovek. Bukvalno svestan. Evo recimo, dosta o tome. Pa idemo, evo recimo sa Savom mogu da pričam nešto što se desilo, ali on je testa... Ta munja što ti je bila, to na rtnju kad se desilo, kako to objašnjavaš na kraju? Šta je to? Pa vidi, čujem ja tamo od ljudi, komšija mi je tu iz Jošaničke banje, to je blizu onog sela gde se natrpali ceo svet, Vrmđa i Jošanička banja, to su 2-3 km razlika samo. I oni svi kažu da ima svetlost na vrhu non stopa, neki put u dolini. Pa onda šetuju se munji. Od ničega se stvori munja, kaže šeta. Naravno, treba neki oblak dima koji je kišni. Međutim, ja sam bio tamo mnogo puta i koliko puta me uhvati
kiša, grad, svašta nešto i gromovi munje, ali ja nisam doživio. Možda, ja se sad razmišljam, možda sam ja i tad doživljavao, ali niko nije bio sa mnom. Jer ja stvarno ne znam ni ovo kad mi je bilo, pa nisam znao. Samo sedneš negde da nije drvo, da nema ništa, znači tu čista livada, sedneš dole lepo, prekrasiš noge, pokriješ se da ne bi nakvasio telefon, ajde sad pričam dok ranije nismo ni imali telefone, i ćuti. Kad prestane kiša, gromovi, barem, ajde kiša manje više, pa onda možeš da mrdaš. Ali dobro, naravno, da isključiš telefon. Inače, gore sam da često idem ja gore zbog neke mojih tačaka koji ovi naučnici dan danas traže. Znači, Rtanj je čudna planina, ali nije samo Rtanj čudna planina. Čudna planina je i Radan. E sad, zašto? Pa, te sile su veoma, veoma dobro. Moj komšija do mene mi je pričao, kad su ratovali sa Šiptarima, bili su u toj šumi, znači nemaju pojma, i kaže, ostavili tenk i legli svi da spavamo, malo da odmorimo, kad su prebudili, tenk nema. Šta ga je, digla ga je ta sila i pomerala ga je gore na brdo, eto, ispustila ga. Ali niko nema pojma, zašto? Zato što je Srbija puna tih mistika. Puna. Evo sam vidio pticu Feniksa. Gde? Pa opet na ovom Viniku. Kažem vam, Vinik je veoma, veoma star. Oni ga zovu Biljobersko brdo. Ti stari. Pa smo videli u Batušinac, kad je zmija, a to je bilo isto 2014. kad sam izašao, pa smo išli da beremo kamilicu, pa onda rekao, ja vidim Savo, vidi zova što je lepa, i ja stavim da berem zovu, a kaže, on idem da ja pogledam ja tamo da li ima kamilica, ok, on je video zmiju koja je dugačka, verovao je ne, po proceni između njegove i moje procene, od 4 do 6 metara dugačka. Verovali ili ne. Ja kad sam je vidio, trava visoka, ono meni do kuka, znači nije niska, ovako se ljuljala trava, vidiš me šta radim rukom, jel tako? Da. Tako je trava radila. I ja kako sam levom rukom držao granu, desnom sam brao, ja sam se unemeo i čutao sam, ta zmija me je udarala u nogu kako je išla. Jedno sam čuo od nekih babi tamo, kaže da je ono tebi još neku moć dodalo. Inače, to su te zmije kako ih zovu carski smuk. Ili ti čuvar kuće. Znaš ono, svuda ima tih zmija, ali ove su retke. Znaju dosta ljudi, stari ljudi znaju za to sigurno. Koja je njihova karakteristika, ove zmije, mislim? Njihova, kad one ne bi bili naši pacili... To čuvar kuća. Pa tu živi i ne da je zlo da priđe. Tako sam čuo od starih ljudi. Dosta su komplikovane, ali niko ne sme da je dira. Ona nikada ne pipa ljude. Nikada ne napada ljude. Ali niko nije lud da napadne takvu zmiju. Naravno. Šta se u stvari sad dešava? Sišlo mi s uma. Premda ja slabo slušam moj, pošto uvek zezne. Pa to sa Savom kad si išao, pa je zmija naišla ta... Da. Kamilicu kad je... I on je stao, kaže, malo sam pogledao, kaže, uplašio sam se, izbrisao sam prema igralištu tamo jednom. Pa rekao tako, mene si ostavio na cedilu, ja se zezam s njime, naravno. Zmija kako je išla prema meni, ja sam mislio ko je zna šta će da bude, ali stvari samo da se čovjek ne plaši. Svako ko se plaši brzo će da umre. To su posle druge neke moje priče koje sam shvatio kroz život, a je naravno najviše od ovoga. Zašto to pričam? Pa strah, svaki strah koji čovjek ima je tvoj najveći neprijatelj. I to da kažem ljudima da svi znaju, oni već nešto pričaju o tome, ali
slabo. 92% su bolesti pojavljuju zbog straha. Nebitno je ko je strah. Ali najgori strah koji postoji, to je iskonski strah. Znači, ne postoji jači strah od toga. Znači, znate šta je iskonski strah? Strah od nepoznatog, dobro. Najjači strah, ne čak od nepoznatog, ali je i dalje na prvom mestu strah od smrti. Znači, to je onaj Super. A verovatno zato što nam je ona nepoznata, tebi je poznata na neki način. Pa nije na neki. Veruj mi. Evo, sad ću da ti kažem kakav je život tamo, kakav je ovde, ali mogu u kratkim crtama. Da. Ali ne, dovoljno si, na primjer, to što si rekao da nisi ništa osetio. Znaš, i to je velika stvar. I još nešto zaboravio, ajde da se nadovežem, molim te. Kad sam umro, kad sam otišao, jedno sam glavno zaboravio da vam kažem, a to je, svaki čovjek koji umre, on ide na mitarstvo. Znate šta je mitarstvo? Jesi ti došao do toga? Ja sam gore letao, iznad njega. Ljudi koji zasluže da ne idu kao 98% ljudi na zemlji prolaze mitarstvo, znači, ne smeš nikada da lažeš, ne smeš nikada da si ukrao nešto, ne smeš da praviš nikakve brljotine, apsolutno svima da pomažeš. Gde ima takav čovjek, kaži mi? Ili žena, čovjek je čovjek i muško i žensko. Jel vi znate nekog? Pa slab, sve manje i manje. Ja, nažalost, i one koje znam, oni jesu sada, kad im ja objasnim kakvi su, oni se preporode i onda pređu na moju stranu. Ne na moju, naravno, nemam ja moju stranu, imam Božju stranu. Jel, pazite, ja kad lečim, ne lečim ja. Svako ko kaže ja te lečim, taj laže odmah. Bog leči. On je u nama, u svima nama, i u tebi, i u meni, i u svim ljudima. Ali ako ga isteraš, šta si uradio? Pa ništa. Nešto sam hteo da kažem, pa eto. Kada se umre, šta je tamo? Da. Ja sam onda gledao i bilo mi interesantno, pazi, niko me nije opominjao. Niko me nije gore opominjao. Verovatno da svako ko prođe da stane to i da gleda. Sad malo, kad ovo pričam, ne deluje dobro za uši, ali to mitarstvo, to su 20 granica koje drži demoni. I gledaju na svaki način da svakog prevare. Ali zato tu stoje i anđeli, naravno Božji. Tako da se te manipulacije slabo tamo rade, ali kad vidu svaku sekundu oni urade nešto. Onda sam ja pitao tamo, neću da kažem koga, jel mogu ja da vidim šta je, kako je. Svi misle da je pakao u zemlji. Nije. Pakao je na drugoj planeti. Ima ih više, ali jedan koji je najbliži je tu blizu, tu se nalazi jedan pakao, kakva zemlja, kakvo podzemlje, kakve gluposti, znači svašta sam ja se naslušao, ali dobro, ko me sluša, sluša, ko ne sluša, ne mora. Onda sam vidio svašta tamo. Primer, pitao sam u Hitleru, oni dan danas u stakleno zvono. Zašto sam to pitao, nemam pojma. Pa šta mu rade? I ovde mi pogledam. Znači, kao neke pincetice, i tako mu čupkaju svaki milimetar kože, pa šta kad ga čupaju? Pa kaže, sastave ga po ponovu. I tako, kaže, 1.000.000 godina. Odvratno je da se to vidi. Odvratno je, recimo, svako ko se ne pokoje da kad umre, da mu nisam u koži. Barem da se pokoje, ako je radio zle stvari. A što se tiče smrti, vidite, džabe se ljudi plaše
ja sam bolestan, ja ovo, ja... Idite u prirodu. Učite malo, edukujte se oko biljaka. Neće ništa da vam škode ako popijete neku biljku koja vam ne treba, pa nije tačno, trebaju sve. Pa onda nađete stare knjige, ima stare knjiga, pa pročitate u te knjige kako se pravi ovo, kako se pravi ono. Znači, postoji lek za svaku bolest. Evo, ja recimo 1000 puta sam dao ljudima kamen u bubregu. Nije što ga ja izlečim, nego se taj kamen više nikad ne vrati. Pa onda idemo dalje. Astma. Isto ljudi ne može da dišu, može se uguše negde. Ja mu dam celu kuru, on popije i nema više astmu, što nikad i se ne može da se ne vrati. Bakteriološka bolest. Ja mu dam isto takvu kesu, isto popije i nikad nema više da se vrati. Kandida. Isto mu dam jednu veliku kesu, nešto se izleči. Nego što se više nikad ne vraća. Šta još ima od nadimanja? Isto. Sve velike kese ne može da se kupe u malim kesicama, jer ja to kad napravim, to ide sve u jednu kesu. A kad ti pakuješ po malim kesicama, nikad ne može da upadne sve ono što treba da upadne. I sad da ne pominjem, ne znam šta još ima, prostate, mnogo sve bolesti, veruj mi da ima lek koji se leči. Dobro, to će da nam kažeš. Naprimjer, ajde sada ljudi koji dolaze kod tebe. Kako to izgleda? On dođe kod tebe, je li potrebno da ti kaže ko ima problem ili kako to ide? Pa, neko ko me pročita, imaš dosta pametnih ljudi, nema ih puno, ali ih ima, kaže, Miroslave, vidim te. Šta me boli? Ja mu kajem tap, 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 tap. I onda ćutanje, sledi ćutanje. I on samo kaže, aha, u redu, kreni. I ja kad lečim ljude, ja pričam s njima. Pričamo gde si, šta si, znači nebitne stvari pričamo. Kako si putovao do mene, odakle si došao, bla, bla, nebitno je, znači... I oni zaborave, a kad treba nešto da pitam, ja samo kao prekinem, samo te pitam ovo, ali ti je ovde malo vruće, kaže, jeste. Reku, uključio sam na 3, 6, reku, ne sikeri se, reku, sad ću smanjim. Sve u zebanci to ide. Kad ustanu, svako ko dođe kod mene, to je što se tiče bioenergije. Nešto on ustane zdrav, nego i psihički se izleči kod mene. Ali je potrebno 2 puta. Zašto 2 puta? Prvi put ja svakog punim sa energijom. Jer mi smo ti akumulatori, znate za to? Pa čim nam je potrebno do kraja života, mora da... Pa svi imamo, Ivana, svi imamo bioenergiju, svi, svaki čovek, žena isto. Svi imamo bioenergiju. A vi mene zovete bioenergičar. Pa vi ste svi bioenergičari. Da, ajde da se vratimo na tačku. Znači, kad dođe prvi put i kad ga nešto baš boli, svašta je dolazilo kod mene. Znači, svašta. Boli ga, ja stavim tu ruku, malo ovo, malo pritiskam noge, te tačke koje su stvarno komplikovane, napunim energijom, malo ga izlečim, jer ne sme ni mnogo. Onda će da ide drugačije, nije to to. Znači, postoji zakon koji ja znam, ali ne moram to da pričam ljudima, zašto bi ja pričao njima, da smaram ljude kad je nedovoljno bitno, kad on ustane, kad ustane, ljudi se šokiraju, jednostavno mene više ne boli, eto. Ali ako ti interesuje, uvek možda dovediš, uopšte mi ne interesuje šta ga boli, kičma, ruka, noga, šta god, ja ću to da iscelim za kratko vreme. Znači, to je odmah delotvorno, a odakle počinješ? Jel to nema dodira, da? Ima, tako, lepo pitanje si postavila, ima odakle počinjemo od krsta. Jer tu je naše središte tela. Počnemo odatle, pa onda idem bubrezi,
pa onda zadnji deo kuka, desni, levi, i onda posle idem gore uz kičmu. E sad, kako se kičma obnavlja, to samo Bog zna, jer on mene samo koristi i hvala mu na tome da mu ja budem desna ruka. Jer ja sam samo sluga njegov. Ja idem i kako idem, ja tačno znam šta se dešava. Neko hoće da priča o tome, a neko neće. Onaj ko hoće da priča, ja mu onda objašnjam šta mu se dešava, pa onda kažem, dobro, nećemo, i onda tako. Verovatno se uplaše ljudi. Pa onda idem tu do hipofize, pa onda idem na ramenima, pa onda ispod imate plećke gde su, tu su centri za sve bolesti. Za to Rusi znaju više i niko više. Centri bolesti su bukvalno gde su plećke. Onda idem leva strana centra bolesti, desna strana centra bolesti. Pa onda se vraćam gore na ruke. Ruke ne diram, ali ovde su ruke. Tu i pozadi. To su ruke. Noge nisu. Noge su noge. Znači ja idem do kolena, ne idem dole do stopala. Samo do kolena. I ako te boli stopalo, nema više te boli. Ništa. Neću da pomenjem ljude u Beogradu, pošto puno sam ja Beograđana, baš veliki soj Beograđana sam lečio, a i lečio sam i velike ljude, nebitno. Samo sam ih zamolio da ne pričaju o meni. Inače me znaju dosta. Tako da, što se tiče lečenja bioenergije, to uvek mogu da demonstriram i da pokažem ljudima kako se to radi. Jednog dana lepog. Koji je najteži slučaj bio za tebe? Najteži slučaj? Setio sam se. Najteži slučaj je bio jedan čovek iz Vranja. Njegova sestra me zvala, to jest njen sin. Sestrić od ovoga, bio je u bolnicu i nešto su mu kuk radili, pa su ispromašivali, doktori 5 puta ga bušili u kuk i on je hteo da se ubije. Zvao ženu, žena došla, ženo ubi me, ne mogu više da trpim, i ovi su doleteli iz Ohrida dok su rekli piksla, a usput me zvao njen sin, taj dečko iz Ohrida. Došli su kod mene na štake jedva, molio se, znojio se, kao ono neverovatno da vidi čovek. Mnogo se znojio, seo je, počeo sam da kad sam mu stavio ruku, on se smirio. Jedno 45 minuta je bilo, rekao, ajde sad prijatelju, ustani i idi. On je ustao, gleda mene, gleda ove oko nas, gleda sve, uzone štake, otrča do vrata, baci, psuje, znaš kog psuje, neću da pomenjem, ona u Vranju, u bolnici gde je bio. I hvala Bogu, to je bilo stvarno najteži slučaj. Svi su slučajevi teški. Svake bol je za svakog čoveka najteža. Dobro, ali neko baš koga su lekari otpisali, je bilo tako? Da. Pa kako da ne, pogotovo sa kancer, eto. Za kancer je potrebna dve stvari. Potrebne su trave i potrebna je bioenergija. Znaš da ljudi ne znaju stvari šta je kancer? Čega je oboljenje kancera? Kaže, ja imam kancer na želucu, pa imam na plućima, pa imam na crevima, ali šta znači, odakle taj kancer, kako se on stvorio, od čega zavisi u telu kancer? Znaš da to niko, i oni koji znaju ćute. Pa to su ćelije. Ja znam da je to kontrolisano razmnožavanje ćelija, inače pa sad, i da to svi imamo na dnevnom nivou, samo neko oboli, ali se ćelije takođe obnavljaju, to je ono što se zna, da te maligne ćelije faktički imamo svi, kao te otpade, te nekontrolisane. Ali je li ti baš neko došao u stadijumu ono? Jeste, puno njih, ne jedan.
gde su ga otpisali ili su je otpisali, nebitno. I to 30 godina unazad, mnogo ih ima. Pa ja pokušam sve što je do mene. Od 100 ljudi, sigurno spasim 85-6. Ali treba da se trudiš. To su te bolesti koje su ćelijske, koje su najgore bolesti, kao i tuberkuloza. Tuberkuloza je jedna stvar koja se isto ne leči. Jer zašto? Ćelije se ne leči zato što, kaže, koliko imamo ćelije u telu, pa koliko zvezda na nebu, ne može se vidi sve. Zvezda na nebu ima bezbroj, toliko imamo mi ćelije u sebi. A inače mi najviše dolaze ljudi sa bolovima u kukovima, ne može da digne ruku, kičma, standard, pa onda usput idemo drugo. Evo recimo pravim jedne kapi za cirkulaciju već 30 i kusur godina. Ja lično pravim te kapi, evo to da pomenem. Inače imam i sajt na kompjuteru, tako samo treba se otkuca Miroslav Marković, travar i ništa više, izađeš na moj sajt. Ono, čisto da ljudi znaju. To ćemo i napisati ispod. Da, tako da mnogo pričamo oko trava, mnogo. Čekaj, sada kada ti već znaš to što znaš i sam imaš u redu tu neku, da kažem, energiju koja može i da se zloupotrebljava. Jer su tražili to od tebe i kad pričamo o travama, pomenuo si i magično bilje. Mi često mislimo kada priča magično bilje da je bilje koje pravi čuda. Jeste i to, ali razni rituali su praćeni sa biljkama pa i sa raznoraznim stvarima. Evo to čak si zmiju, pa čak i simbolično pomenuo da je zmija koja tera, loše stvari od kuće. Tako je. Su tražili nešto od tebe u tom smislu loše? Misliš ljudi? Posle smrti moje ili uopšteno? Uopšte. Pa kako ne traže? Pa gde prvo dođi iz Novog Zelanda kod mene, iz Amerike, kamo li ovo odavde, da ne pričamo iz Evrope. Pazi ovo, sad mogu ti pokažem nešto. Sad, da vidimo samo, jel ti vidiš ovo? Čekaj. To iznad? Aha, šta je to? Da. To je raskolnik. Znaš šta ti izgleda on? Jel ima ruke, noge, telo, glavu? Čovek. To ti je raskolnik. Molim te, taj raskovnik kažu da štiti od negativnih sila i da bi svi trebali da ga imamo u kući, sa sobom da nosimo, u kolima da imamo. Šta je to zapravo i odakle je to tako moćno? Upravo je ono što sam pričao. Mi se nismo još pojavili na zemlji, a prvo je Sveti Duh sve stvorio ovde. A Bog je posle sve to nama predao. Da bi bila zaštićena, ali pazi, ne može svaki čovjek da bude zaštićen. Ako si ti krao, lagao, ubijao, prevario, ne može te zaštiti ni 100 raskolnika. Ne može te zaštiti ni Boga, kamoli raskolnici. Znači ti moraš da imaš, postoji granica. Zato kaže, meni pomoglo, a meni nije pomoglo. Znaš, čulo si ono, ne samo u tramu, nego bilo čemu. Ja sam uspeo, ovaj nije uspeo. Pa, brate, mnogo si pravio brljotine. Naravno da nikome to ne govorim, ali evo sad kažem ovako javno. Da, ali nisu ljudi svesni toga, znaš, mi svi mislimo da su ispravni. I ono kad si pričao isto za odlazak, iz ove dimenzije, mi svi mislimo da ne lažemo. Ali često kad se služimo nekim, pa sada popularno belim lažima, mislimo da je to okej, znaš, i mi nađemo za sebe opravdanje, tako da ja verujem da svi ljudi misle da su ispravni, znaš, i uvek nađu razlog kad nešto loše rade, da ti oni objasne da to tako treba. Ivana, niko nije u pravu i niko ništa ne zna. Mislim da, slažem se. Čak i ja.
Evo da se vratim na ono umiranje, jer vi znate da kad čovek umre, to vam ja kažem lično, ja sam prošao to par puta. U sekundi vi više nemate pojma gde ste bili. Znači, ne vi, ne ja, ne bilo svako. U jednoj sekundi niše ne znaš ni ko su ti deca, ni ko su ti roditelji, ni brati, niko, nemaš pojma ni gde si bila na zemlji. Joj, Za jednu jedinu sekundu. to je baš tužno. Ako ti oni dozvole da se setiš nečega, onda se setiš. Zašto to rade? Pa zato što ti oni uzmu svest, jer preko podsvesti oni nas vode, ko dozvoli. Znači, ljudi, trebate da budete normalni, dobri, pomažite, ne odmažite, ako ne možete da pomognete, sklonite se. Biće sve u redu, da vam proradi podsvest. Inače, podsvest oni zovu to eter, a karma radi svoje poslove. I svako ko izađe iz karme posle samo mu ostaje eter, on je već blagosloven. Zašto se ljudi plašu od smrti? Ne znam, recimo ja se ne plašim od smrti. To je dobar dan. Evo, ja mogu to lično da ti kažem, ako niti se ja nerviram, niti se derem, niti Bože sačuvaj. Čekaj, pa ti imaš i trave za to. Jel postoje Imam trave za ceo šleper ovde kući. Negde oko 200 i nešto vrsta koje kao moram da koristim, ali nažalost ti ljudi koji su mi tražili neke trave više ne traže, znači da nisu više s nama. A da, zapričao sam za kapi, za moje, koje leče za 5, 6, 7 meseci karotide. Svaku začepljenu venu koja je u telu začepljena. Vadi vodu iz tela. Višak. Poboljšava rad mozga. Evo, skoro sam našao jednu biljku, veoma, veoma retku, koja skida demenciju ko ništa. Ali jebi ga jedan put, nađemo u 5 godina i nađemo. A u kom obliku može da se koristi? Može kao čaj? Kao čaj, da. Kao čaj, da. I to samo jedan čaj popiješ i demencija nestane. Tako je. Samo jedan jedini čaj. Čekaj, a čaj za pomirenje? Kako pomirenje? Pričao si o tom. Pa sve zavisi. Obično popričam s takvim ljudima o čemu se radi i postoje tu trave, pa krugovi se prave od nje. Sa jedne strane, na druge strane se ne prave krugove, prave se kocki, tako dalje, ali sve zavisi kako je, ko je koga ostavio, ko je na koga ljut, koji nije kriv, ko je kriv, da li ima vajdu da se smiri s njima i popričam ja o svemu. Znači nije samo, ostavila sam ga ili ostavio me, pomogli, pa ne može tako. Normalno. Čekaj, a što su dolazile žene da uzimaju od tebe to magično bilje? Čarobni napitak. Evo recimo, kogod da ima leukemiju, kupi čarobni napitak i leukemija nestane. Šta je čarobni napitak? Molim? Šta je čarobni napitak? Pa čaj se pije od njega. Čarobni napitak, to ti je... To je više trava. Pa dobro, idu više, naravno. Ali je u kešicu ovako koji košta 350 €. I koliko se... A leukemiju jednostavno nestane. Mislim, probao sam mnogo puta. Ali šta još radi taj čarobni napitak? Kad čovjek već počne da ludi, znaš čula si živac, jesi čula za živak? U ljudima. Da. Pa samo imam ja taj lek, niko više. On dođe kod mene, jedna terapija i ovo mu dam, on je odmah u momentu, posle sat vremena drugi čovjek ili druga žena, nebitno je. Eto to, u vodovod da staviš to. Koga? U vodovod da staviš to, da bude kolektivno smirenje.
Pa da. Naravno, ali to treba da imam vremena pa da skupim u neku salu, halu, nebitno, ljudi mogu sve tako da ih tretiram. Da. Čekaj, koja je biljka najčudnija? Koju ti najviše voliš? Pa evo, recimo, ja volim sve biljke. Ne, koja je u stvari najdelotvornija? Sada, Evo, juče mi čovek iz Kumanova tražio belu žalfiju. Čovek je u penzionera farmaceut i kaže, ja nemam nikog poverenja, čuo sam za tebe, pošto sam i ja radio nekad u Krku, čuo je za mene kako ja znam biljke, rekao, prijatelju, ja je nemam, ali mogu da ti naberem ime na svoj planini, pošto su nam planine ovde sve oko Niša blizu. Ova je najveća stara, pa suva 1810 metara, pa i tako dalje, da ne nabrajam. I ja odem i naberem u a zašto? Pa zato što volim da odem u prirodi. To je nekih 830 metara, asfalt sve do gore, odem lepo, popnem se, naberem čoveku to, uzmem jedan Pepsi ili Fantu, nije bitno, ima tamo u šumu, uđeš jednostavno, kao piknik, ali ljudi slabo znaju za to. Uđem unutra, sednem, brate, izvali se na ono drvo i pijem onu Fantu, jebate, i zapalim jednu cigaru i Bog da te vidi. I slušaš one ptičice, dole ima izvor na 800 i nešto metara, znači voda je toliko hladna da ako sipeš u flašu, flaša pukne. I tako sam ja poslao juče, on je to uzeo, nisam ni znao da na granicu Preševa imamo poštu našu, ne bi ni znao da mi nije rekao. I oni pređu iz Kumanova, uđu to, uzmu poštu i vrate se to, ako nam Kumanovo da je blizu. I danas mi je rekao, kaže, svaka ti čast, rekao, izvaj to da se suši, ali recimo što se tiče, svi vole da čuju priče o magičnom bilju. da. Niko ne pominje ovo lekovito bilje. Pa pazi, lekovito, znaš, to dok ne dođe onako teška situacija, čovek se i ne seti. A ovo su interesantne priče. Znaš, životne, svako misli da može da menja neke stvari. Pa može, ali prvo treba čovek da se dogovori sam sa sobom. Ja pričam čoveka, za mene je čovek i muško i žensko. Da se ogradim. Da. Prvo treba sam čovek da dođe do te misli da kaže stani bre burazir, evo ja sam Miroslav recimo, i da kažem sebi stani Miroslave, šta radiš bre to? Pa dokle takve gluposti radiš? Sam sa sobom čovjek treba da popriča. To je u psihologiji broj 1 tretman. Pa te puste da vide šta ti radiš. Pa dokle ćeš ovako, daj da pokušam da se promenim. Daj da pokušam da idem boljim putem. Daj da izvadim tu akcioznost iz sebi, šta će mi te nekakve tuge, prošla vremena, buduća vremena. Da. Pa daj da živimo samo danas. Kao što je naš otac Pavle rekao, trebamo, deco, da živimo samo danas. Čak mu ja znam i njegovog prijatelja, Pavletovog Crnita, koji su ga odveli gore iznad Dimitrovgrada. Čovek je leba, ali priča istinu, a ljudi ne vole istinu, to je problem. Pa su ga negdje šmugnuli gore na Staroj planini. Zato vam kažem, znači... Magično bilje. Evo ovako, u Nišu postoji jedna biljka, ajmo tako, koja se zove raščinka. Niti je ima u knjigama, niti je ima na internetu, niti je ima nigde. Ima, mislim, moja slika, ne znam da sam je postavio na internetu, tu raščinku, ali je imam kući snimljenu. Znači, ona ne postoji nigde, ona je nepoznata biljka za sve biljke, a vadi svašta. Kako si došao do nje? Si to naučio od nekog? Pa naravno travara, starih. I još tada su mi rekli, sinko, nikome ne pričaj, slikaj, pokaži im, ako neko ima sreću, neka mu je salal da je nađe.
Ha, da ne uzmu od tebe, nego sami da nađu. Da vide na sliku kako izgleda, Ali onda pa se... da je nađu. I to je pošteno, stvarno, znači ako ti ja pokažem sliku od te biljke i ti to lepo pokažeš ljudima, aha, izvolite, evo, to je raščinka, pa nađite je. Ali ima mnogo zavodnica, to je problem. Mora se vodi računa. A šta radi ta biljka? Raščin. To je pitanje na mestu. Ta biljka se meša sa još nekim magičnim biljkama i od toga se pravi toj magični napitak. Inače, magični napitak je, ko zna ko je to doneo u Srbiji, a kažu da su u Srbiji bili, ali je iz Gala, tamo, gde su Gali bili, francuski deo neki. Pitaj Boga šta znaš, Srbi su zajeban narod. Šalim se malo, naravno. Nije da nismo. Pa, naravno da jesmo, nego ajde, slušaju drugi, možda će da slušaju pa će kaže vidi ga ovaj. Što jeste, najbolji smo sportaši, najbolji naučnici, u svemu smo najbolji, nažalost to svako mora da prizna. Pa čak i travari i bioenergičari. Šta god da pogledaš ko je Srbin, pa gde piše, brate, Srbin, pričala mi jedna žena iz Španije, kaže, ona misli da se mi u Srbiji ubijamo, da se pljačkamo i da smo veoma zli. Da, ne bije nas taj loš marketing što je postojao pre. Ja gledam ono zbunjeno, znaš. Da. Šiko, alo, brate, mislim, pričamo na engleski, naravno. Ja kažem, ne znam gde si čula, ali to je loše što se... To uopšte nije tačno. Tako da, iskustva, recimo, u Irskoj kad sam bio isto čovek, ono, neki garz uzima, znaš, ono, da ga ja ne bijem, ja kada se smijem, znaš. Šta radite to, bre? Pa kad bi znali da imaš i taj magičan napitak i šta on radi? E pa, evo te, rekao sam ti malo pre, leči leukemiju iz momenta. Taj sa tom biljkom raščinka. Raščinka. Raš, kao raška, ali raščinka. Znači, raščinjuje sve živo. Samo ti reč kaže. Onda mi se javljaju neke žene farmaceutkinje, kako su one otkrile latinski naziv od te raščinke, znaš. A jesi imao iskustvo sa tom biljkom? Jesu dolazili po to? Ivana, pa ja to 30 i kusur godine već imam. Koji je razlog? Na primjer, dođu i šta ti traže? Pa muka, samo muka. A muke 1000 ima, znači, ajde da ne pričamo o bolestima, što se za lekovito bilje, ovo vratit ćemo se na magično, znači lekovito bilje kad se pomeša, onda dobije boom eksploziv, protiv zla, to je protiv bolesti. Ali treba da znaš šta da pomešaš. Opet naglašavam, pričao sam u jednom podcastu, nikako ne smete da mešate lipu i kantarion. Jer odmah čovek umre. Stane mu srce. Pa ja mislim inače, ali to bi možda i mogo da kažeš, da se biljke, koliko god je to priroda i koliko god je to nešto, da kažemo, dobro, ali kombinacija toga svega ko ne poznaje, drugo mi ne poznajemo ni koliko količinski možemo toga da konzumiramo, nije za zezanje. Tako je, ima sve svoje... Da samo nakome da meša sam trave, mislim, ne znam. Ivana, evo kažem ti, znači ovo su dve lekovite biljke, i kantarion i lipa, ali svi znamo za lipu, kad sediš ispod lipe, posle se čovjek dobro ne osjeća, kao ispod oraha, ali orah je mnogo manje bitniji nego lipa. Jer sam taj prah, pogotovo ko je alergičan, ima alergiju na bilo čega, onda posle pospešuje još veću alergiju, ali sve to posle može da se izleči, ali ne sme da se pije napitak od kantariona i od lipe. I kaže, abre, beše zdrav čovek umre od jedan put. A ovaj kaže, dobro, došlo mu vreme. Pa nije mu došlo vreme, popio taj čaj, zato što ljudi svašta prave sami.
Ja kad nešto hoću da izmislim, a izmislio sam puno, prvo ja probam na sebi. Ako ne osetim ništa, dobro, pa onda dam svojim nekim tamo drugarima i oni, onda to ide za ljude. A inače posedem svakakve recepte, nije baš za priču, ali imam iz Vatikana, imam iz vavilonskih krajeva, imam etiopske recepte, imam svakakve recepte kod sebe, imam i bugarske recepte. Joj, oni su isto opasni. Oni su isto opasni. Bugari su bili najjači travari pre jedno 3000 godina. Jači od Kineza. I ja sam slučajno jednom igrom, slučajno sam naletao na jednog iz Dragomana i on mi je dao knjigu. Fotokopiranu. Njegovu knjigu fotokopiranu. Znači, trave su jednostavno dobre, najbolje na svetu. Ne zna oni da te posle ovoga recepta ako vam je loše, javite se Miroslavu ili Janku i Petku, nego jednostavno ili će te rokne ili će da ti pomogne, nema treće. Samo treba neko da zna kako da se sa tim travama postavi. Ja neki put, koliko sebe put uvotim, recimo, sedem i pričam s travom. Sad kad bi mi neko pitao što pričaš sa travom, ja bih rekao, pa nemam pojma, brate. Ja se tako zbližio s njima, da ja stvarno nemam neki put, ja mislim, vidim bilo koju biljku, ajde da i ne pomenjem. Brate, rekao, gde si, bre, nema tebe 100 godina, mora dođem kod tebe, nikad nećeš da dođeš kod mene. Međutim, šta se desilo kod mene u dvorište, nekad sam slučajno brao tamo po tim crnogoričnim šumama i ove divlje jagode. To su one male, sitne. Ko noka, to je male. Evo ti, slučajno kad sam tresu torbu dvorišta, oni nikli, čovječe, i kao puzevice. Puno koliko hoćeš, kao da sam na lasini. Zato što je to sve. Trave su, u stvari, ne postoje jače od trave na zemlji. Čekaj, si nekad pogrešio? Samo za sebe sam pogrešio. Jesam, ali samo za sebe. A se i oni menjaju, sad one zapravo biljke, kada ti toliko dugo radiš, da se pojavi neka nalik na neku biljku, ali da to nije to, pazi, priroda radi svoje. Pa priroda je nešto što i dan danas niko nema pojma o tome. Verovali ili ne. Znači, niko živ ne kaže naučnice. Evo jednu priču za naučnika beše, Tunišlija. Kaže, meni u stanu imam negativnu energiju, znaš. I moja žena ne voli, a ne volim ni ja. Kako da se reši Miroslave negativne energije? To je isto prirodna stvar, pasi. Podzemne vode, negativnost, bla, bla. Šta se uradi? Ja sam mu rekao, ajde da mu ne pomenjim ime, pošto stvarno ne volim da pričam o drugim ljudima. Mogu ovako, ali ne direktno. Rekao sam mu, slušaj, prijatelju, ti ćeš meni lepo da skuvaš kafu, ja dođem kod tebe i ja ću ti sklonim tu negativnu energiju. Wow, pa šta si ti Merlin, znaš? Pa rekao, možda i jesam, ali skuvaš kafu, ja u cigaru, pa znaš, moja žena ne da se puši, pa nemoj da me zoveš, onda neću. Ne, u redu. Odemo mi tamo, pa Boga mi jedno 4-5 kvadrata ovako u ćošku, tu ništa ne sme da se priđe i sada skratim priču, daj mi pišo, rekao da zapalim cigaru, ali moja žena dolazi, ona kaže, i psuje ga naravno, ma laže bre, kaže bre, kod cigarin, kaže, on ne daje da si ja, kaže, zapali slobodno što me tiče. Rekao, znao sam ja to, samo da vidim dokle ide. I ništa, da skratim priču, sedim ja tu, kaže, kako te nije srao tu da sediš? Rekao, što sam došao kod tebe? Pa ti ako tu negativnu energiju izbaciš, a ima sve one instrumente, pazi. Sve ima. Kaže, ja ću ti dam 1000 evra. Rekao, super, popim kafu, zapalim cigaru, još mi daš nešto slatko, lepota, još 1000 evra. Ja popim kafu, pričam o nešto drugo, ja kad ustanem,
Rekao, ajde, završio sam. Daj 1000 evra. A, čekaj. Uzeo one instrumente ali ja gledam, pazi. Uzeo one instrumente tu, džab, sve capu zreno. Ženo, nemamo više, bla, bla. Znači, sve može da se iskamči. Sve. Čak i ta negativna energija. Ako pričam za te velike stvari, dubiozne. Evo koliko puta sam ljudima spasio ovde kod nas od grada stvari. Postoji jedan čovek na putu od Zlatibora ka Kremni tamo, nažalost nije više među nama, a kum je baš odatle. Na početku Višegradskog puta. To je Delija jedan. Ali pre njega je to bilo, kad sam ja upoznao tog. I on mi meni rekao šta treba da se uradi, ali treba da budeš prvo, kaže, mnogo čist čovek i da imaš energiju malo više od drugih ljudi. I kad bude grmljavine, kad se spremaju oluje, kad padaju gradovi, samo izađem napolje i kažem nešto i za 1 minut sve prestane. Ali to je sve priroda. Nikakve magije, nikakve gluposti što ljudi pričaju, zato kad nešto uradim, uvek uradim sam i onda sam ja siguran u to. Dobro, ali po tebi, jel magija postoji? Naravno, ali samo crna. Oni kažu postoji bela. Bela magija ne postoji jer smo mi svi u magičnom sistemu. Ako tako bolje zvuči za druge ljude. Pazi, mi se rodimo od ništa. Muško, žensko, lepo im pa dete. Kako se onda čovjek stvorio? Znači, opet je tu Bog. Zašto neke žene ne može da imaju ili neki muškarci? Pa znači da nisu zaslužili. Pa onda to dete raste, pa se razvija, pa uči, pa kako sve to? Pa sve i ovo na novo. Pa to dete ima sutra svoju decu, pa imaš ti decu, pa svi imamo, mislim, dobro, svaka čast izuzecima, ali uhvatio sam možda pogrešan smer, ali sve je čudno. Čudno je sad kada izađeš napolje da šetaš. Zašto? Pa možeš svašta da vidiš, brate. Ja sam skoro vidio jednu pticu kod Kamenicu, žuta ptica sa crnim prugama. Prvi put u životu. I prošle godine i ove godine. Znači, mi smo u tom svetu magičnom. Zašto? Zato što mi trebamo da pokažemo stvoritelju da u stvari se mi njemu zahvaljujemo što smo ovde. On ne traži nikakve molbe i nikakve pričešća i ništa on ne traži. On samo traži da ga ti voliš ovde. Ništa više ne traži. A postoje neka verovanja koja se vezuju za biljke, na primjer kada vidiš biljka pa da je izrasla u nečijem tvorištu, da je to znak za nešto. Postoji tako nešto, da se vezuje biljka? Tako, bravo. To si lepo postavila pitanje, recimo, ne znam da si čula za kiselo drvo. Evo ga, pun je Niš, pošto Niš je, kako sam ja čuo, u jednu državu, nije bitno, nije zajebancija, među najstarijim gradovima u svetu. Pa se zove Naisus. Zašto baš Naisus? Pa Isusov grad. Zato je sve čudno ovde u ovom gradu, ali čudno na lepom načinu. Što ti to nikad nije svaćao ovde? Pa nije. I da ne pominjem još neki. Ali to mene nikad nije interesovalo, mene interesuje samo priroda i normalni ljudi. Ništa me više ne interesuje. Kažem ti, juče sam bio, lepo sam se osjećao i dan danas još osjećam, pa još mi ono ostaje, da sam trebao da idem još ovamo, pa ima jedna osmatračica, pa ko je zna da li su ono, pa šta ću gore da gledam, sve nešto bez veze razmišljam. I onda kad vidim biljke, onda je meni lepo. Tako da, što se tiče biljaka, pite čajeve,
ne znam, ali najbolje da piju čajeve da uznu od nekog travara. Znači, biljke mora da budu cele. Ili ako nisu cele, da budu krupno sečene, to je pravi čaj. Ne ono sitno, jer mi verujete da za 1 minut sve ispari, nema nikakvu moć. Ali mogu raskovnik da naruče kod tebe? Kako? Raskovnik, ali mogu kod tebe da naruče? Naravno, samo kad mi nestane, onda ne može. Koliko puta mi se to desilo. A njega ima stalno? Pa dobro, ima tu gde ga ima, pa kad mi nestane ja lepo odem i nakopam ga. Neki put se malo prepirem sa ježivima i sa kornjačama, ježivima ne smijem da priđem, ali kornjačama smijem, kažem prijatelju, samo to je moj raskornik, beži dotle. Eto, to mi se dešava. Ježevima ne? Pa, brate, ne znaju ljudi šta može ješ da uradi ako ga ti diraš. Ali dobro, to nećemo o tome, da ne ulazimo u dubioze neke. Jednostavno ga ima. Ima skrivine ovde planine, ima koje nisu, ima svašta. I da ga držimo u kući. I da ga držite kući, a u stvari, šta je najbolje? Raskovnik po pravilu, on i po kineskom verovanju, on treba gore gde mu je glava da se veže crveno konče. To je stara kineska stvar, ali oni to vezuju ženšen, a ženšen je raskovnik. Ima ga i ovdje u Nišu. Nema ga puno, možda ima 15-ak, 20-ak, kao što ima i mandragora, si čula za mandragoru? Znaš, ono štrumfovi, pa onaj Gargamel, ja ću sad mandragoru, sve ću da i pobijem, bla. Ali stvarno postoji mandragora. Nema je puno, ali je ima. Ono, pa vade, ne sme da izvade, ako izvade, onda će da umre odmah taj čovek tog dana za 24 sata, pa onda vežu, iskopaju, ne sme da ga vade, zaveže kuće cimne, udari ga on pobegni, posle kuće umre, ono uzme mandragoru. Pa nisu normalni. Ja paukove ne ubijam, a kamoli kučiće. Da, ne daj Bože, ne daj Bože. Ništa se ne treba ubiti. Ko si ti da ubiješ bilo šta? Pričamo o tome. Da li postoji neka biljka, neki čaj koji trebamo svi da pijemo, na primjer svaki dan, nešto stvarno što je fantastično, sad svi znamo. Pa, lepo pitanje, ali ne čaj, nego kapi za cirkulaciju. A to što se sve? Ima ljudi koji piju preko 20 godina te kapi. Hvala Bogu, nikad se nisu razbolili, nema lekova nikakvih. Znači, 4-5 meseca se pije od 4 do 6 meseca i posle sam organizam se navikne na to i ništa više ne treba. Jer su mnogo trava unutra i onda ja to sve spravim sam i to su 4 bočice mesečno idu, one su 500 dinara po komadu. 4 bočice, 2000 mesečno ti treba i ti si uvek pod zaštitom. Dobro, ali ima neki kontraindikacija da neko ne sme? Ne postoji kontraindikacija. Pa malo pre nisi možda čula. Kontraindikacije ne postoje. Ili ćeš da umreš ako popiš otrovnu travu, ili ćeš da ozdraviš. Kontraindikacije ne postoje. Nećemo da može neko da umre, to. Može da namerno to uradiš. Ne te otrovne su opasne. Čekaj, jer koliko su one česte, sad kada ti znaš, te otrovne biljke, su one... U Nišu ih ima dosta, baš dosta, da ih ne pominjem, ali pazi, i one znaju da leče. I te otrovne biljke, recimo, neke leče. Kao pokosnica, recimo, ona je lepa i za saksije i za ovo, znaš kako lepa biljkica. Pa neki crveni plodovi kao loptice, pa... Ali se pije za multiple sklerozu. A otrovna. A šta se pije? Pije se mala količina sa vodom da ne možeš da umreš. Ali je dobro za multiple sklerozu. Međutim, za multiple sklerozu postoje još biljke koje nisu, ja ti ovo napomenjem otrovnu biljku,
ali postoje koji nisu otrovne, pa možda piješ koliko hoćeš i brže se čovjek izleči. Tako da što tiče bolesti, ja sada ih nabrajam, ali recimo kaži mi ti neku bolest da ti ja ispričam odmah o biljkama. Bilo koja ti pada na pamet. Sad šta je mnogo popularno je čišćenje organizma, čišćenje creva, jer su creva dovedena u prvi plan, da svi imamo Detoksikacija. to i eto za žene, taj hormonski disbalans, eto, da li tu ima pomoć? Evo ovako, što se tiče žena, ajmo prvo ženu, uvek imate prvenstvo, postoji biljka virak, to ste svi čuli, ili tako? Ali uz taj virak, pravi virak, znači on ne sme da bude seckan uopšte, da bi imala moć ta biljka. I onako je slab, mi ga travari zovemo Marijin plašt. Znači, taj virak se meša sa žutom hajdučkom travom. Evo, ja sam u Beograd prošao sve ove travare, radozno sam bio. Pošto sam ja živo u Beogradu isto 28 godina, 29. Nisam baš u Beograd, Niš, ali tako. Znam Beograd isto koji Niš, nije to problem nikakav. Ali tamo ne znaju šta je žuta hajdučka trava. Oni misle da je to bela hajdučka trava. Pa daš ima onako malo belija, ima malo onako, pa ja kažem prijatelju, to nije žuta hajdučka trava, žuta je baš žuta, znači ona pogača gore što je, treba da bude žuta, baš žuta boja. Pa to ne postoji, kako bre ne postoji, pa ja koristim 30 kusur godine. Zato što ona raste u kamenu, nema je ona na ravnici tamo. Ipak je Beograd mnogo niži od Niša. I nema kamenčine. Ima, ovamo kad kreneš prema Ljigu, tamo već ima, ali opet je mala visina. Treba malo veća visina. Znači, tamo puno stvari ne znaju neki slatki pelin, niko ne zna šta je slatki, oni znaju da ga kupe iz Republike Srpske ili iz Bosne, ali ne može ni jedna biljka da bude ista kao u prirodi. To ljudi mora da shvate. Svaka biljka ima svoje odredište rasta. Znači, ona traži svoju zemlju, gde ona najbolje raste. A oni to uzme, pa taj slatki pelin, pa uzimaju seme, pa ga raseju. Odakle ti seme? Znači, sve je to mutirano. Pa ne pomože, vrete, ali ovde u Nišu je bilo, evo, pa sad nestaje, pa opet nema 4, 5, 6 godine, pa opet dođe, pitaj Boga zašto je to tako, ali rešava rak pluća brzo ta biljka. Ide to i ide ova čagak, ona je kraljica svih biljaka, koje sam isto ja našao prvi u Srbiji. Inače ova ruska čaga je zovu, sibirska kako hoćeš, ali ima i na Vlasini. Rusije baš vole, baš piju, baš konzumiraju. Brate, pa nisu oni budala, oni znaju šta treba da rade. Oni su uvek znali, ali su drugačije vaspitani, oni drugačije smo mi vaspitani, ako smo mi braća. Zato što ovde više vidim da ljudi vole zapad, vole taj demonski život. Nažalost, tako je. A u stvari život je mnogo lepši ako ti gledaš život iz tvog ugla onako kako tebi prija. Kako se ti želiš ponašaš. Znači sad izađemo u grad, idemo na piće, ja nešto krkamo, bla bla. Posle koji mili moj dođeš kući, legneš, spavaš, brate, i odereš od spavanja. Zašto? Zašto to pričam? Nemaš trzavice. Nemaš stresove. Nemaš svađa. To je problem. Da li može ovo sad neko da shvati što sam ja rekao? Dobro, ti kako imaš i poruke koje su ti, nisu jednokratno samo date, možda i jesu, ali pretpostavljam da i sad imaš neke, da kažemo, načine da dolaziš do nekih saznanja. Zašto si rekao da je 2028. neka prekretnica? Ovako. I dan danas stojim iza toga. To sam rekao još pre 2-3 godine.
Da, evo to se približava. Naravno, sve sam ja rekao ljudima, ali te kasnije posle toga oni ukapiraju. 28. godine u junu mesecu, kao što sam i rekao, da će da prestane svo zlo. Ali trebamo da dođemo do 28. godinu u junu. Znači, ovo je sad sve teže i teže. Ovo je sad neki kao najteži period do te 28. Biće za mesec, dva još teže i sve će biti gori, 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 gori. Samo od jedan put nestaće. Sve smo mi preživjeli, Ivana. Ovaj srpski narod je svašta preživeo. I ratove, i inflacija, i zemljotrese, i bombardovanje, i koliko rata smo imali, svašta. Pa smo opet svi normalni. Ali sam čuo od nekih informacija, mojih naravno, da će dosta malo ljudi da ostanu. Zato pričam svima, evo i prema vama vam kažem, naravno, mnogi ljudi će da kažu šta lupa ovaj čovek, naravno, to sam siguran, ali vidit ćemo ko lupa. Zašto to kažem? Poboljšajte se. Budite smireni. Nema nikakva nervoza, nema dranja, nema ničega. Pomognite jedan drugome. Stvorite harmoniju u vama. Balans. To je moja poruka svim ljudima. I volite se, broj 1, izvini, to je najbitnije što sam trebao da kažem. I braću i sestre i drugare i prijatelji i prijateljice i kumove i tetke, strine i da ih ne nabrajam, svi trebamo da se volimo. To je stvarno neminovno. Ljudi prave pakos jedan drugome, zašto im je uzeo 10 cm, otimaju jedan od drugoga, najrođeniji otimaju jedan od drugoga. Da. To je sad opšti haos nastao u Srbiji, i ne u Nišu, nego u celoj Srbiji. Da. Zato će i da stradaju takvi ljudi. Nažalost, niko ih nije bio po uši da oni to rade. Ali to je neka moja poruka, pa da sad da li ja lupam ili ne, uskoro će svi da vide. Pričaju svašta ljudi tamo, slušam ja, te 31. te 34. te ono što sam rekao, ja kažem i tada ćemo da budemo tu, pa ćemo da vidimo šta će da bude. Da. Dobro, na koji način? Ostavit ćemo dole sajt i ljudi moraju da dođu kod tebe, ali da? Za sve što im je potrebno moraju... Naravno, pa dolaze oni iz celog sveta, tako da šta je problem iz Srbije da dođu? Ne, u redu, ali na primjer, to je za bioenergiju, ali za čajeve, za biljke, postoji... Ne, za čajeve, ko hoće možda naruči telefonom, ja pošaljem u poštu gde god je u Srbiji, danas pošaljem, sutra stigne. Da, dobro. Na osnovu... I on plati poštaru. Na osnovu toga koji problem ima, je li tako? Naravno, treba da mi kaže kakav problem ima i ja mu to pošaljem. Se dogovorite, a bioenergija mora uši. Bioenergija, slušam ja, radite na daljinu, daljina ne postoji. Ja sad, ako na tebe stavim ruku prvi put, ja tebe mogu na daljinu samo da te izlečim ako te slučajno zaboli glava. Ili nešto te zaboli u tom momentu. To mogu ti otklonim. Ovako, sad mi se gledamo, ja ti tako otklonim. Međutim, najbolje je da sedne čovjek pored mene. Bilo ko da je, nebitno. I da ja položim ruku. Inače, oni to u Americi zovu hand touch. A koliko traje to? Pa tu oko sat vremena. Sat vremena. Da čovek sedi,
leži. Sedi i pričamo, normalno. Kao ja i vi što pričamo, tako i pričam i sa svakim. Ko hoće, ko neće, onda ćutimo. U svakom slučaju, prilagođavam se ljudima. Da, dobro, a kako ti sebi pomažeš, s obzirom da jesi čudan, da si prošao sve što si prošao, čovjek bi pomislio, pa jesi, evo, 7 života do sada imaš. Pa dobro, ne bi ja baš tako rekao. Ne možeš ti da umreš kad hoćeš. Da. To ljudi ne shvataju. Ima zapis gore gde se umire. Kaže, mi smo svi osuđeni na smrt. Pa šta ja da kažem, ja sam osuđen na život onda. Tako mu dođe, da. Niko ne treba da se plaši smrti. Ono što će da se desi, desit će se. Ne može niko da zaustavi. Da si ti nervirao, ili se smejao, ili plakao, u kom god da si rangu, to će da se desi. Pa ti se onda nerviraš, pa šta će da se desi? Ili se ovaj ne nervira što je bolje za njega, isto se desi jednom i drugom. Tako da je bespotrebno se nervirati oko svega. To vam tvrdim, znači, milion puta s milion ljudima sam razgovarao, i svima sam to pričao, ali dobro, ipak je suviše mala emisija da bi sve mogao da kažem. Da, dobro, ali ima još nešto što nismo rekli za ovaj moment, što bi voleo sada da kažeš? Pa, šta ja znam? Neka se ljudi paze, ne znam, mislim da sam sve zakačio pare po malo. Mislim, ne znam. Ima dosta koje stvari nisam ni počeo, treba će još puno vremena za to. To ćemo sledeći put. Pa da smo živi i zdravi, broj 1. I mi i svi oko nas. Čak i neprijatelji naši. Da, nisi nam baš detaljno rekao te loše osobe kada dolaze kod tebe da radiš loše stvari. Bilo je svašta. Ili oni da rade loše stvari, a ti da im pomogne s biljkama, jel? Ili kako? Pa znaš kako, opet tu igra glavnu ulogu stvoritelj. On uzme te čaje, kupi zbog majke, oca, ili ženi, ili brata, ili sestre, ili drugara, znači nebitno je, ajde da mu učini, i on to posle ne pije. Ili dođe da se leči. Pa šta, obrate, ti samo stavljaš ruku i ništa. Ja onda o takvim ljudima napravim jednu zajebanciju, ništa nije opasno. Tim nevernicama, znaš, nevernicima. I onda mu uradim nešto i njemu loše. Pa meni mnogo loše sad. Ne znam šta ja rekao, pa samo ti držim ruku, rekao, kako si ti rekao. Pa znam, ali mnogo vruće, nezgodno, znaš. A ovaj ga pita, kako nezgodno, kad ta vrućina ne postoji, kaže, kod nas. Ima, ali malo imamo. Jao, izvini, jao, molim te, jao. Evo, sad ću ti kajem, bili mi žmarci kroz kičmu, toplo je bilo svuda, samo na ovom mestu mi nije bilo toplo, tu me boli, tu me... Znači, jako hoću, mogu da ga natrevam da priča ono što treba. Ali se smaram s takvim ljudima. Nije to jedan. A kad ti dođe normalna osoba, znači, merak ti je da pričaš sa takvom osobom i da te uopšte ne smara i da ne osetim ništa. Ali hvala Bogu, ima ih. Da. To je ono što sam teo da kažem. Inače, sve bolesti može da se izleče, u to budite sigurni, ali morate i vi da pomognete pri tom lečenju. Jer niko nije pričao da čovjek može sam sebe da izleči. Zašto ne može? Pa nemate energije. Ako je nešto već zauzelo maha, onda ide energija moja plus biljki. Tu spas bolest nema. Mora da popusti. Jer ja, koliko znam za sebe, pratio sam svuda, gledao sam svuda, bio energičar i travari, mislim da nigde nema u svetu. Nije to da dižem sebe daleko, bilo to nikad ne bi uradio. Ali sam čisto vidio pa da popričam malo sa takvim ljudima šta se dešava sa njim.
nisam uspio da nađem, znači sve zemlje sam pregledao, tražio i ovaj drugar mi isto pomagao, nisam nigde vidio. Niti sam čuo. Dobro, dole možemo i telefon da stavimo, sajt i telefon, može i telefon? Može, naravno da može telefon, stavite slobodno i neka ljudi budu pametni i neka se leče prirodnim putem. To mogu samo da kažem. Da. Jer možete da produžite svoj život malo više. Ne želim nikoga da ljagam, protiv nikoga nemam ništa, ali ipak je priroda za mene priroda. A pazite, ja to pričam za sebe, znači ja prirodu... Evo, recimo, nisam rekao najbitniju stvar, znaš da nikad u životu lek nisam popio? Nikada. Ja nemam pojma, jer meni, ja sam kao mali, ja sam pitao majku, rekao, majko, kako može čovek čoveku da napravi lek? Pa oni sine idu u školu. A ko je njih naučio u školi? Pa ne znam, sine. Posle mi ja saznam, znači oni anatomski to pregledaju šta treba fali tom organizmu, međutim, niko ne zna da mi imamo još 3 organa u sebi, a nemamo pojma za to. Ali to ćemo nekad drugi put. O, da. I uživo isto, pa ćeš i da nam pokažeš kako radiš. Eto, hvala ti puno. Pa to ako budem došao tamo kod tebe. Da. Inače, ovako, ja ne volim ovde da pravim drame, ali moje komšije, svaka im čast. Pa da. Ali, javljaju se oni sve to u redu, ali izbegam da pravim ovde haos. Da, razumemo. Eto. Čekaj, sa kim sada sarađuješ najviše? Sa nikim. Čekaj, a ovaj period sada, jer jeste period kada se beru trave? Jeste, sad počinje. Pa ja i beremo najveći. Evo, pre neki dan sam nabrao noćurak, crni slez i kamilicu. I to ti od ujutru do uveče, zato što je sve to blizu i onda idem motorom. A kad je negde preko 30 km dalje, onda idem kolima. Džipom u stvari. Da. Odlično, znači sad je taj period, super. Da. Počinje, znači, maj, počinje su u aprilu u stvari. 3-4 traje, pa maj 7-8-10, pa onda jun 200, jul se smanjuje da dobereš ovo što nisi nabrao u junu i tako. A vreme ide. Kako se ja snalazim, ne znam, ali drže me, dobro. Odlično, a držiš i ti nas i pomažeš nam, eto, neka se ljudi javljaju sa svojim problemima, neka probaju, svakako nema štete, ono što je priroda napravila. Nema štete nikakve. Da. Hvala ti puno, bilo je ovo sve. Ništa, pozdrav za sve gledoci, pozdrav i tebi Ivana, pa se čujemo.